Svake godine me nešto spriči, svake godine nađem novi izgovor. Ove godine nema izgovora, definitivno idem na Exit. Za troje ljudi koji ne znaju šta je to Exit, Exit je jedan od najvećih festivala u Evropi. Svake večeri više od 40.000 ljudi iz preko 60 država prođe kroz kapije Exita. Traje 4 dana i mnogo je zabavan. Tema ovog videa je jednostavna. Kako preživjeti Exit, uputstvo za početnike, od strane početnika. Kao i svaka priča, počinjemo sa dobrim društvom. Dobro društvo je obavezno. Može li to brže malo? Može li to? Može li brže? Žive bolje! Zameni kartu za narukvicu. Parkiraj kola blizu Duginog mosta. Pogledaj okolo i shvati koliko ljudi ima oko tebe. Ovo nije ni blizu Exita, gledajte ljudi. A sad na most. Pronađi savršen način da započneš Exit. Zip line zvuči zabavno. Ne znamo još šta nas čeka gore, samo znam da je jako visoko. Da li se bojimo? Da li se bojimo? Iako na ravnicama piše da, mi se ne bojimo. Obavezno ponesi masku jer je veoma prašnjavo. Mi smo je zaboravili. Sreća Gorana je delila maske, ali moraš prvo da ih zaradiš. Prvi pokušaj! Ok, sad možeš na prvi stage. Pesma me jako radi! A sad, voda. Uvek pijte vodu. Stigli smo do main stage-a, sad ćemo pokušati da se probijemo na svoj tamo. Majko mila, patike mi propale, znači, gled, a joj, bre. Pogledaj noge, buraz. Privezak. O, još manje, ćemo naći manje, evo ga. Otkud ovo između nogu, šta je ovo? Ovo počinje nešto. Yeah.
se ljudi raziđu. Brate, jako bilo dobro. Alan Walker je pokidao. To možda montaža traje kratko, mi smo tamo 2 sata skakali, konstantno divljali. Znači, idemo sada na dance arenu do zore, a sunce već počeo da izlazi. Stani na sekund i pogledaj izlazak sunca. Predivno. Lepo. Sine moje, šta je ovo? Dance arena. Pogodio previše. Idemo sad da smešamo jedan burek kod DJ Pekara i onda idemo spavamo, bre. Update sa patikama, više nisu patike. Ajde, koliko je dobro. Update s kolenima, nekad su bila kolena. Sine, tu je najbolji burek. Pogledaj tebe. Pogledaj tebe na pot. Jedan burek restart. Jedan sok restart. Rave ne prestaje dok mi ne kažem da rave prestaje. Eat, sleep, rave, repeat. Sad je 1 sat. Glas totalno drugačiji. Prašine ti se navatamo glasa žice. Sad samo gutam prašinu. Drugi dan počinje, počinjem ga sa gibanicom. Kako dobar početak, gore. Ja sam nadam da ima jogurta. E, znaš šta sam još? Idemo na drugi dan exita. Brzi smo, spremni smo. Nismo još brzi. Sad smo brzi. Sad si prebrz, da. Braće po visini. Ja još imam i bankinu. Ajmo na exit. Kao i svake noći gužva na mostu. Patike, polako gube formu. Status update. Opa, update novi, idemo. Kupili smo, ja i Mladen, ja prvi put viđem na festivalu. Ja sam prvi put ovde vidio i mislim da je premijera, kao mislim da je kao prvi put ovde izbacio. Kada pijemo? Sirup za kaže. Sirup za kaže kad sam bilo na 100 miljeno. Da, i meni isto. Upravo sam dobio notifikaciju da sam achievovao svoj gol. Ne, 26.000 koraka. Da, ali ide. Popre, živi, pričat će. Prošlo 6 i 7 minuta. Gotovo je drugi dan, znači smo prešli pola exit puta. Sad ide klasična priča. Burika se crkla cijelu noć, da to je najbolje burek na svijetu. Majko mila, boj dobro. Eat, sleep, rave, repeat. Danas se restartujemo sa Maya Indexom. DJ Sić, ajmo.
Da se čuje, ruki gore. Ule, strana publika, da čuje novi stvar. Da li ste spremni da izdivljate? Oh yeah, like, share and subscribe. Vigo, Vigo. Opa, sam pobeda. Nismo rekli, ali zvanično počinje treći dan Exita. A jo, da. I odme idemo na dance arenu. Yo, yo, Exit! Let's go! Let's go! I Mladen je konačno izgubio glas. Da. Dance arena je učinila svoje. I pesme sam znao i... ode. Čim znaš pesme, to znači gubiš glas. Ex-Srbija, how you feel? Tradicija se nastavlja. Ceo dan smo zaborili da imamo patike update. Moje patike polako prestaju da budu patike. Stalo je gde je počelo. Nema dalje. Ovako izgledaju patike posle 3 dana rejva. Uuu, volim rejvovat. Sleep, rave, repeat. Dobio sam nove upale koje u životu nisam dobio. Časa na to mi je bukvalno. I onda idemo nazad na exit. Da je život našao me pitan. Da kažeš, ne? Ne pratim nikog od vas, zato sam ja kuhu. Nije YouTube vas ne pratim. Oh. Sjenska. Ja imam drugu taktiku, gledaj se. Exit. Verovatno ste primijetili da sam učutao posle prvog dana. Razlog je to što sam sve rekao. I, kako preživjeti exit? Voda, stare patike, burek, dobro društvo, a najbitnije je da se oslobodite i zabavite. To je bio još jedan dan iz projekta Da.
Ako želite da vidite ostale epizode, kliknite desno. Ako želite da vidite ostale zabavne klipove od Stubera, kliknite levo. I kliknite na okruglu ikonu u sredini da se preplatite na kanal. Kad ti život nudi avanturu, odgovori sa da. I moje su dostigle vrhunac, ja mislim. Ovo je level 9, rave patika.